Evo je opet ja. Sam namestila frizuru. Šta mi je cilj? Oni koji ne žele da me slušaju, slobodno mogu da scrollaju, da me blokiraju ili šta god. Cilj mi je da probudim vašu svest vezano za Hashimoto, za anksioznost, za hronični umor i za svašta nešto. Zašto? Zato što nisam imala u svom životu nekoga ko mi je puno pričao o tome. Oni koji me duže prate znaju da Hashimoto imam od svoje 20. godine i da je to bolest, znači, od koje se ne umire, s kojom se živi i s kojom se umire. Znači, to su reči mog endokrinologa od pre 20 i kusur godina. Nemojte zanemarivati najgluplje simptome koje imate. Šta to podrazumeva? Ukoliko se brzo umarate, ukoliko vam opada kosa, ukoliko vam se lome nokti, ukoliko vam puca koža. Meni je pucala koža na rukama, ja sam bila ubeđena da je to od deterdženta za pranje sudova ili od raznoraznih drugih stvari koje sam ja koristila, ne znam, šampone ili čega god. Ne, to su ključni momenti za Hashimoto, odnosno simptomi za Hashimoto. Dakle, nemojte se igrati, ako bilo šta, a sem toga, ja sam i u svojoj knjizi napisala i svuda na internetu možete da pročitate koji su simptomi. Toliko ih puno ima da ne treba da ih zanemarite uopšte. A proveriti štitnu žlezdu je jednostavno. Znači, uradi se par analiza krvi, ode se na pregled kod dobrog endokrinologa, jer loš endokrinolog može da vam upropasti život. Zašto vam to pričam? Pričam vam iz prostog razloga što sam imala endokrinologa u početku koji je pušio, brale mili, čini mi se kutiju dnevno dok me pregleda. Jeste on bio stari, jeste bio ovakav i onakav, ali i nekad se nije toliko pridavalo važnosti Hashimotu, ali kažem vam, on mi je to, taj prvi moj pregled, zato vam kažem, uvijek tražite više mišljenja. Taj prvi moj pregled bio je tipa Hashimoto, nije to strašno, vi ćete da pijete hormone, to će da prođe, bla bla truć. Meni je to bilo strašno, kad sa 20 godina čuješ dijagnozu i kad ti neko kaže da ćeš do kraja života da živiš sa tim, naravno da nije jednostavno. Ja sam posle toga potražila drugo mišljenje i našla savršenog stručnjaka koji mi je sve to lepo objasnio i rekao mi da može da se živi sa tim, ali da mora mnogo da se vodi računa o svemu i svačemu. Naravno da nisam vodila računa, mislim, apsolutno, ali da može da se drži pod kontrolom. Držati pod kontrolom svoj Hashimoto u početku naravno da nisam znala, jer sam mislila da je to nešto, piješ hormone i ti si miran, ti hormoni će sve da urade što treba da urade, sve ostalo je lagano. Međutim, nije to tako. Ja sam po prirodi tako da mene sve zanima, znači šta god da radim, radim srcem, znači apsolutno srcem i svim, i volim svašta nešto da probam. U životu sam svašta nešto radila i verovatno ću još svašta nešto raditi za sve sfere. Takva sam. Ovan u horoskopu volim svašta da vidim i da čujem. Tako sam ja ispitivala taj moj Hashimoto kad god je bilo u mogućnosti, tako da držati Hashimoto pod kontrolom najpre znači to. Znači ono što je najteže u životu, a to je kanalisati svoje misli tako da se ti osjećaš dobro. Jer Hashimoto ne mogu da dobiju ljudi koji nisu empate. Čast izuzecima, čast svima. Znači ljudi koji ne brinu o drugim ljudima. Ljudi koji su landara, ljudi koji su, s punim pravom to kažem, koji boli me uvo za sve. Takvi ljudi retko obolijevaju od Hashimota, jedino ukoliko imaju nekoga u porodici, jer Hashimoto
se prenosi genski. Imala je moja mama. Mislim, ima još uvek, hvala Bogu, živa je. Imam ja, ima moja ćerka. Tako da, ne da kažem velike su šanse, ali... A s druge strane, nas sve tri smo velike empate. Svaka na svoj način i mislim da je to osnova. Znači, potrudite se, kao što sam vam i ranije pričala, da svoj život usmerite ka sebi. Da svoje probleme usmerite ka sebi, odnosno situacije, kakva mi se ova životinjka čuje. Znači, što bi rekla Ana Bučević, nema problema, ima situacija. Znači, nemojte da pravite dramu oko nekih stvari koje su sve što parama može da se kupi nije skupo. Zašto vam to kažem? Brinite o svom zdravlju. Da li imate ovo ili ono? Da li možete da kupite ove ili one patike sebi ili detetu? To je toliko nebitno. A to toliko utiče na vaš nervni sistem, na Hashimoto, na anksioznost, na umor, na nervozu, na stres, na svašta nešto. I ostanite ovde sa mnom, ne da kažem na ovom kanalu, na ovom profilu. Imam svoj YouTube kanal i pričam o svačemu nečemu. I trudim se da vam pojednostavim neke stvari u životu. Ne znam da li ćete me slušati, jer ni ja nisam slušala svoje starije, ali vredi da čujete. Ima svašta nešto pametno da se nauči, da se čuje. Sad, opet kažem da li ćete me slušati, to je vaša stvar. Odak da još malo uživam u šetnji, smislit ću temu za sutra. Ljubim vas.